Poštovani dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je gospodin Ivan Pajović, ekonomista. Gospodine Pajoviću, hvala vam puno što ste se odazvali u mom pozivu. Hvala vam što ste meni ukazali čast. Zadovoljstvo je moje. Evo za početak, da krenemo odmah od mobe, vi ste u pokretu moba, pa evo da upoznamo naše gledalce malo više sa pokretom. Jeste da su gostovali Branko Dragaš i gospodin Davor Kalajžić, ali evo iz vašeg ugla ovako i kako vi to vidite, vi ste, pretpostavljam, za ekonomski deo tu zaduženi, je li tako? Delimično ste u pravu, u suštini u pravu jeste, ali zašto kažem delimično? Zbog toga što je naš ekonomski deo pokreta MOBA u suštini možda najjači od svega, od svih ostalih segmenta, iako u svim ostalim društvenim segmentima imamo stručnjake. Ukoliko su takve dva autoriteta govorila pre mene, kao što su gospodin Kalajdžić, koji je predsednik našeg pokreta, koga ja visoko cenim kao stručnjaka u svojoj branši, i gospodin Dragaš, zapravo, koji je, da ga nazovem, naš generalni menadžer i zapravo inicijator i pokretač svega toga što danas nazivamo pokretom MOBA, jer je to grupa zapravo ljudi i udruženje nekoliko različitih pokreta koje smo nazvali tim tradicionalnim srpskim imenom. Ja mislim da ukoliko su oni već govorili detaljno o pokretu MOBA, da je nepotrebno da sada ja to ponavljam, mogu samo u par reči da kažem da mi nismo grupa takozvanih dnevno politikanata, kako ja to kažem, niti nam je cilj bilo kakvo dnevno politikanstvo. Meni je inače bavljenje tom dnevnom politikom poprilično, da kažem, blago daleko. Međutim, budući da vidimo šta se oko nas dešava u našoj zemlji, u našem društvu, jednostavno sedeti skrštenih ruku pod ovakvim okolnostima bio bi praktično zločin, to je saučestvovanje u ovom zločinu koji gledamo, jer ovo što se danas dešava pod navodnicima, ovo upravljanje državom, znači to upravljanje državom pod navodnicima, ja ne mogu nazvati nikako drugačije nego zločinom. I iz tog razloga mi, za koje sam zaista uveren da smo pre svega patrioti i čestiti ljudi sa čestitim namerama, bez političkih pretenzija, već sa sasvim nekim jasnim ciljem što se tiče naše zemlje i naše budućnosti, mi smo se upravo okupili, eto, da ne bi pre svega sedeli skrštenih ruku i gledali kako nam zemlju uništavaju i razaraju. Sa druge strane, pokret MOBA dokazuje da ova zemlja ima ozbiljne stručnjake. Ko ne veruje, slobodno može da pogleda prvih 200 ljudi koji su zapravo inicirali pokret MOBA, su stručnjaci, i to ozbiljni stručnjaci u svojim branšama, neopitni, znači to nisu dnevno politikanti, to nisu ljudi koji nikad nisu zaradili jednu jedinu platu, mi smo ostvareni ljudi, ljudi kojima nije potrebna ni poslanička, ni ministarska plata, niti mesta, mi smo ljudi izgrađeni, mi smo ljudi uglavnom u nekim ozbiljnim godinama, kada im tako neko dnevno politikanstvo nije potrebno da bi nešto stekli. To da budemo jasni. Naravno. Znači, mi pa neke dnevno politikanske motive nemamo, već nam je elementarni, zapravo suštinski, ne samo elementarni, suštinski nam je motiv, dakle, da u ovoj zemlji nešto promenimo i da zapušimo usta ljudima koji govore, pošto nas je dosta iz pokreta MOBA koji nastupamo u javnosti, da začepimo tim ljudima usta koji govore samo kritikujete, ne znate ništa da uradite, ne predlažete ništa. To je apsolutno netačno, to je apsolutno netačno. Pre svega i ja, kada sam nastupao u javnosti, govorio sam o nekim stvarima, naravno, ja pre svega nisam u poziciji da dajem predloge šta da se radi, ja sam naravno tu i da diagnostikujem stvari, izvinjam se, kada je ekonomija u pitanju, ja sam makroekonomista, profesor sam makroekonomije, makroekonomski, zapravo uopšte ekonomske grupe predmeta, ali makroekonomija mi je užas stručnost. Dakle, i govorio sam da rešenje ima, mi u pokretu MOBA imamo pre svega jako dobro razrađen ekonomski plan, plan ekonomskih mera, na kratak, srednji i dugi rok, s tim što je ono što se tiče dugog roka trenutno manje važno. Manje važno zbog toga što u situaciji kada se država uruši, kao što vidimo da ih hoće, da je to maltene na korak do toga, treba promptno delovati brzo i efikasno i spasavati što se spasavati može, između ostalog naravno i
standard građana koji će naglo opadati kako vreme prolazi, vidite i sami, ja ne moram više nikome da govorim da cene hrane idu ka ludilu prosto. Da. Mene su nazivali crnim i mračnim prorokom kad sam govorio te stvari pre godinu i dve i tri, stvari počinju da se obistinjuju. Nažalost, i one će se pooštravati i ubrzavati kako vreme prolazi. Naravno da naše građane prevashodno interesuje njihov standard, kako će preživeti sutra u situaciji ako dođe do pravog pravca kraha države, što uopšte nije isključeno, a to mogu i da obrazložim ako želite. Naravno, dakle, da izvučem zaključak ovoga što sam rekao, Pokret Moba je grupa ljudi bukvalno koji žele da spasavaju Srbiju od propasti u kojoj nas vodi ovo što se naziva današnja srpska dnevna politika. Dakle, ne samo vlast, nego srpska dnevna politika koja je zapravo sve jedna sveukupna scena, vlast plus ta dnevna politika, to je sveukupna jedna scena koja je napravljena upravo sa ciljem propasti Srbije. Uništavanje Srbije, odvođenje Srbije u potpunu propast, u potpuno ropstvo, ropstvo svakog od nas, pretvaranja Srbije u tor robova, kako ja to onako figurativno kažem, ali to uopšte u suštini nije figurativno, i pretvaranje Srba u podsaharske crnce koji će raditi za tuđe gazde za 200 ili 300 dolara jedva preživljavajući. Ne želim da uvredim podsaharske crnce. Ali to je stanje na terenu, da. Ali stvar je takva, nas zapravo neko ko nam pravi ovaj scenario, a to nije vlast, budite uvereni u to, to nije vlast. To nije vlast, to je nešto daleko više od ove naše, ovde da je nazovemo lokalne vlasti, lokalne, ne lokalne, u bukvalnom smislu, da. Kad kažem lokalne, mislim Srbije, ne smišlja ona to, to smišlja neko drugi, koji bukvalno u nama vidi buduće potencijalne robove, i onaj ko naravno baci oko na naše prirodne resurse. Vi sami znate, ne moram da vam objašnjavam kakvim resursima da. Srbija raspolaže, njima se uopšte ne upravlja kako treba, baš naprotiv, i po mom mišljenju to je ciljano. Ciljano je upravo da bi sa propašću ni naše infrastrukture i uopšte propašću države, sve to što vredi od srpskih resursa palo u ruke našeg okupatora. Upravo ste, za sve nama baš treba sve obuhvatno jedinstvo, jer zaista smo u jako teškoj situaciji. Ja prosto ne želim skroz da idem u analizu da vidim da li mi imamo uopšte šansu. Ja želim da verujem da mi imamo i dalje šansu. A se uvijek postoje. Da, ne zaboravite da čak i osuđenik na smrt ima šansu da mu dođe pomilovanje u poslednji moment. U poslednji moment. Ja sad malo se šalim. Jeste li čitali roman Grofa Monte Krista? Jesam. Grof Monte Krista, ja često volim to da ovako figurativno pomenem. Grof Monte Krista je bačen tamo u nekakvu tamnicu sred mora na neograničeno vreme. Neki njegovi neprijatelji su mu to smestili, bacili su ga tamo u tamnicu, ni kriva ni dužna, bez ikakvog roka kazne, zapravo nije bio kažnjen, već je uklonjen. Da. I Grof Monte Kristo je uspeo čak i sa takvog jednog mesta da šmugne, da se tako izrazim, da se spasi odatle i da vrati svojim protivnicima milo za drago, i to da se vrati jači i bogatiji nego što ikada bio. Tako da čak i na ostrvu gde je zatočen Monte Kristo postoji nada, a kamoli kod nas. Kod nas naravno postoji nada, a ta nada leži u ljudima, u ljudskom potencijalu, kako kaže drug Stalin, kadrovi rešavaju sve. Svi se to nekome, da li Stalin kaže ili ne, potpuno mi je sve jedno, ali ako i Stalin kaže istinu, meni se to dopada. A to jeste istina, da naša i sadašnjost i budućnost, sve živo zavisi isključivo od ljudi. Figurativno rečeno, da li vaš život zavisi od šofera koji vrti volan u autobusu kojim se vozi? Naravno da. Naravno da. Ako na to mesto postavite slepca, vi ste osuđeni na smrt. Da. Jel tako? Tako je. Ako postavite dobrog šofera, možete da dođete i pre roka. Jel tako? Tako je. Sve zavisi ko vrti, kako ja to u šali kažem, ko vrti đevrek. Đevrek, da. Da, ali i naš đevrek izgleda... Dajte slepcu volan i vi ste osuđeni na smrt. Naš đevrek vrte koji su na vlasti, uslovno ne kažem, ne slepci, nego, ajde ne kažem, bombaš i samoubica, ja nas vode u propast direktno. Možemo sad da se igramo nekakvim figurativnim simbolikama, ali stvarnost je upravo takva. Ali to je to.
Užasno. Pogledajte, ja ću to otvoreno da kažem, upravo ta, da je nazovemo neka viša instanca nego što je srpska vlast, nama se otvoreno podsmeva u lice na više različitih načina, upravo postavljajući određene kadrove na nekakva ključna državna mesta, upravo da bi nam se smejali u lice, da bi nam se podsmevali u lice i govorili, eto Srbi, pogledajte, pogledajte ko vam je predsednik vlade u tri mandata, pogledajte ko. Neću uopšte da kažem šta i ko, to samo slepac ne vidi ko i šta. I mislite da je to slučajno? Naravno. Ne, ništa nije slučajno. Da. Ne, zbog toga što njima nije dovoljno da nas pljačkaju. Njima je potrebno i da nas ponižavaju. Da bi nas pretvorili u robove, mi moramo da budemo i mentalno poniženi, da bismo bili robovi koji nose nevidljive lance, zveckaju njima i pevaju. I kažu, još je i dobro što radim za 300 dolara. Da, mogu li da budem hladan? Pa evo, recimo u Pirotu, evo sad, jer znate da ima ovde po pekarama ceo mesec guraju za 5000 dinara, u nekim, ne svim. Sve to meni jasno, savršeno. Da. I kažu, čuti, i dalje polako ide taj mentalitet, čuti, bit će bolje, nečemu se nadaju, u stvari sebe lažu, a zapravo ne baziraju taj optimizam, nego jednostavno na ničemu realnom, nego sebe teši. To nije optimizam, to je samo zavaravanje. Pa da, da. Jedno samo zavaravanje je nešto sasvim drugo. Da. Vi ako idete u propast i govorite da, vidite da je ispred vas vodopad, idete čamcem, idete ka vodopadu i govorite ja sam optimista, ti onda nisi optimista, ti si budala. Da, kao u onom filmu Lazar Istovski kad idu ono autoput, kad su pogrešili pun gas i da padne u provaliju, ovo iza kaže, meni je mama uvek govorila da će uvek na kraju sve nešto lepo, da, se, uvek da će sve na kraju lepo se završi, ovaj se okrene, čuti bre. Nisam to gledao, ali... kaže, ovaj se okrene i kaže, čuti bre, tvoja mama je budala i oni lete na dole, da, mislim, da, ali... Ne, nisam znao za tu scenu iz filma, ali... Nije mogu da se setim koji film idu autoput, dali gas i sad ne vide da je na pola da je odsečen i već ono lete i ovaj pozadnji kaže meni mama uvek govorila da će na kraju sve lepo da se završi, ovaj mu kaže ćuti budalo, tvoja mama je budala i pada im skroz dole. Se sad smijemo, ali taj scenarij nije smešan. Da. Da, ako se budem setio koji film poznaću vam link baš da pogledate da pogledate taj film, ne mogu da se setim, ali eto tu scenu sam ono zapamtio. Koji je ekonomski program? Kako bismo mi mogli, kojim koracima, ako možete ovako sažeto u kratkim crtama da nam kažete, kako bi to oporavak mogao da krene, eventualni oporavak? Nemojte da mi zamerite što sam se nasmejao, to što ste mi rekli u kratkim crtama kako bi se to opisalo rešenje našeg ekonomskog slučaja, ekonomskog i finansijskog slučaja, ja malo razdvajam ekonomiju i financije, iako je to zapravo jedna sveukupnost, ali mi imamo i specifičan monetarni problem, finansijski monetarni problem, ali dobro, nije važno. To je kao da ste me pitali da vam u tri rečenice objasnim neurohirurgiju. Da, to bi da. Uprilike... Pa ne, mislim, znači na opšta mesta, da li treba recimo sa MMM-om da prekinemo, da se baziramo... Jer stvar je kod nas toliko kompleksna, toliko problematična, da bi mi o tome mogli tri dana i tri noći da govorimo i da to bude briefing, da bude nešto u skraćenoj formi. Dakle, glavna suština problema u ovoj zemlji je zaduživanje. To je zapravo temelj svega. Ova se država veštački održava, kako to kaže Bora Đorđević u nekoj svojoj pesmi tamo iz početka 90-ih ili kraja 80-ih, mislim da je kraj 80-ih. Ako se ona veštački održavala, ja ne znam, onda ovo je na samrtnim aparatima. Da, da. Jer onda su govorili kako se bivša Jugoslavija, ne znam, prezadužuje, ako je ono bilo prezaduživanje, da, da. Šta je onda ovo? Da. Šta je onda ovo? Kada vam prvi čovjek države govori kako će se uzeti, ne znam, 17-18 milijardi kredita da bi se gradile tamo neke himere, neproizvodne, neke budalaštine, nekakvi novi stadioni, nekakvi novi izložbeni kapacitet i ekspo, ne znam, nisam, čovjek se upita odakle dolazi takva nenormalnost, blago rečeno nenormalnost. Blago rečeno. Dakle, država koja je već do guše u dugovima,
Ti dugovi nisu samo ono što se javno predstavlja kao nekih 35 milijardi, oni su mnogo, mnogo veći, jer javni dug nije jedini državni dug, u taj dug ulaze i dugovi javnih preduzeća, i dugovi građana, i dugovi banaka. To sve kad se sada presabere, izađe preko stotina milijardi za ovakvu malu zemlju. I pritom vama prvi čovjek države kaže treba se zadužiti još da bi se gradile tamo nekakve himere. Da. Ko je zbunjen ovde? Izvinite što tako kažem. Dakle, to je Da, pa temelj to je to, da. problema. Vi samo u jednoj godini imate, to jest mi, Srbija ima 7-8 milijardi evra obaveze servisiranja dugova. Samo to. Da. Onda imate u prošloj, pretprošloj godini 11-12 milijardi deficita spoljnotrgovinskog, to jest drugim rečima, to je svota koja govori koliko smo više kupili na inostranom tržištu nego što smo izvezli, to jest uvezli više nego što smo izvezli. Da. Možete da zamislite koji je to odliv novca. To su katastrofalne stvari. Znači, neka su to dve stvari koje prvo treba saseći u korenu, zapravo. To prezaduživanje koje nikuda ne vodi, zapravo vodi u propast, kao što smo rekli. Druga stvar, to je obuzdavanje sumanutosti tolikoga uvoza. Treća stvar je olakšanje naravno života građanima, na više različitih načina to može da se promptno uradi, prvo u kratkom roku, potom i u srednjem, da se odmah recimo u roku od godine do dve oseti makar minimalni boljitak za građane, po više različitih osnova, a potom preći na nekakve ozbiljnije planove endogenog razvoja koji će na srednji duži rok stabilizovati Srbiju i izvozno je orijentisati, tako da Srbija više izvozi nego što uvozi, jer uvoz sam po sebi nije loš, ali Da. isto kao što i sami znate, nije kupovina, vaša lična kupovina nije ništa loše, ali ako vi arčite novac i zadužujete se i kupujete budalaštine, vi se vodite u propast, tako? To Da. ne treba ni da te to objašnjavati. A to se upravo u Srbiji dešava. Znači, neko se ponaša ko, ne kao pijani milioner, nego kao pijano drogirani siromah koji zalaže svoju sobstvenu kuću da uzme kredit, a posle toga ide po prostitutkama, kupuje šampanjac i ne znam tamo šta, kupuje drogu i onda se samo jednog lepog dana pojavi na zelenoj livadi, gokor, pištolj i pita se zašto mi se ovo desilo. Da. I posle toga šta radi lepo u svojim dronjama, ide po natnicama i ne znamo ko pola kukuruzi živi za parče proje. Da. To, ja to figurativno tako predstavljam i to je apsolutno tako. Ja Da. ne zaboravite, vaša lična ekonomija je isto što i državna, s tim što je naravno državna ekonomija kompleksnija. Ona je kompleksnija, Da. ali je suština ista. Dakle, upravo to što sam rekao, temelj našeg ekonomskog programa je početak, to jest povratak nečemu što je normalno, realna ekonomija, ekonomija koja donosi novu vrednost, ekonomija koja će biti izvozno orijentisana, mi za to imamo potencijale, mi iz pokreta MOBA počeli smo da pravimo snimke, zapravo emisije u kojima obilazimo domaćine po Srbiji i dokazujemo koliki potencijali leže neiskorišćeni. Da bismo upravo dokazali da tu leži potencijal Srbije, naravno ne samo u poljoprivredi, znači potencijali Naravno. drugim segmentima privrede, ali eto recimo uzeli smo za obavezu da recimo dokažemo kako srpski seljak koji ima potencijal, želju za radom, želju za zaradom, nema jednostavnu podršku države u koja vam recimo daje subvencije po hektaru 100 evra seljacima, a onda i posle zavrće, neće da im to isplaćaju, ali to je samo po sebi beda. Evo pogledajte, ne morate biti agroekonomista ako vam kažem da je 100 evra po hektaru ništa. Da. Koliko jedan seljak koji obrađuje njivu može nafte da kupi za 100 evra? To je ništa. Dakle, on ne može ni naftu da kupi za tako nešto. Ni Da. to. Jedna Hrvatska daje isto relativno malo, ali tri puta više nego Srbija. Hrvatska daje po hektaru hektaru 300 evra. Sramotno. Šta se kod nas dešava? Da. Sramotno. A neko hoće da gradi Expo tamo, da gradi nacionalne stadione, da gradi nove sajmove. Zapitajte se ono, ko je lud, ko je zbunjen tu, ono ko što sam rekao malo. Znači, ne treba biti neki veliki ekonomski Da. ekspert da se vidi šta se dešava. Pa evo čak Još je ni, ne znam, kaže, znači,
Poenta onoga što je naš ekonomski program je zaustavljanje sumanutog zaduživanja, okretanje realnoj ekonomiji, okretanje izvozu i naravno podizanje standarda građana. Olakšanje ovog teškog života kako je naš narod trenutno živi. A to se sve može. A to se sve i dalje nismo u situaciji kao Monte Cristo. Još nismo toliko nisko pali. Kada bismo sad u ovom momentu povukli ručnu kočnicu, ne bismo išli kao na Mambisu. Ne, postojala bi mogućnost da se izvučemo i da ovi koji su danas na vlasti ne rasprodaju sve ono što je zapravo naše nacionalno dobro, naša javna preduzeća, oni su se pripremili to da urade do 2027. godine, znači da ostaje državu potpuno bez imovine, da država zapravo postane samo servis okupatora koji će prikupljati neki porez da bi postojala kao nekakav takozvani civilizacijski okvir države. Pa to bi bila administracija više. Prostite mi. To bi više bila administracija koja bi samo bila krv na... To je bilo čista logorska administracija. Da, ništa drugo. Znači, logorska administracija koja kontroliše robove koji crnče za 300 dolara stranom okupatoru. Vi vidite da puno usta ovih predstavnika današnje vlasti, puno usta su im strane direktne investicije. Strane direktne investicije ponavljaju koara papagaj nešto što je potpuna sumanutost. Mi smo i videli te strane investitore. I one koji su kupovali naša preduzeća, i one koji su došli sa Greenfield investicijama, to je s tom investicijama od nule, da im je država i subvencije davala, i davala im je i građevinsko zemljište, davala im je i podne oranice. Jesmo mi videli neka dobra od toga? Ne, nikakva dobra od toga nismo. Šta je bilo sa Fiatom? Koliko je Fiat radio? Kolike subvencije dobio? Šta je sa Ling Longom? U Ling Longu ljudi rade kao robovi tamo za bedne pare nekakvim Kinezima. Napravili su fabriku guma na najplodnijoj zemlji, praktično plodnija je možda u Bačkoj, bez obzira. Da, tu kod Zrenjanina zapravo. Najprljaviju tehnologiju koju su mogli da zamisle postavili su u sred srpskih plodnih njiva. Pa recite mi, su to normalni ljudi. I kako mi dobro vidimo od toga? Kinezi prave gume i oni se bogate na tome, naši ljudi rade tamo kao robovi, a njihova prljava fabrika upropaštava našu zemlju, naše oranice. Pa ko je lud tu? Jer za to treba biti neki veliki stručnjak da bi se to shvatilo. Recimo... Nam investitori nisu potrebni. Da. Mi nismo bušmani da ne umemo sami da upravljamo svojim resursima, mi nismo bušmani da ne umemo da napravimo sobstvene fabrike, mi smo ih ranije imali u doba socijalizma, rudarsko-topioničarskim basenom Bor upravljala je država, govori se bilo je krađe, to što je bilo krađe i što je to na neki način možda i bilo neefikasno, to je pitanje upravljanja, pitanje menadžmenta i pitanje kontrole nad menadžmentom, da je neko omastio sedmi paviljon Zabele, takvih stvari ne bi bilo i da je država normalno upravljala, drugačije bi se to naravno izgledalo, to je sve moguće, međutim ovo sada, kada vi Kinezima takav resurs date, to mi je gore nego što je bilo u toj doba socijalizma, nesrazmerno gore. Da. Nesrazmerno gore, ono nije bilo zlatno, ali ovo je 10 puta gore. Ma ovo ne može sa ničem da se uporedi, ovde nema sistema. Ne može, jednostavno to je poklonjeno stranom faktoru gde mi dobijamo neku bednu, rudnu rentu. E sad, naravno, tu postoji nešto što se zove korupcijni klijentelizam, gde naravno vlasti mogu da u dogovoru sa tim stranim faktorom namerno sklapaju takve nepovoljne, to jest oni su nepovoljni, to su štetni ugovori, štetni po nacionalnu privredu, smišljeno naravno, dobiju oni neki svoj procenat i kažu pa to tako mora, to mi je ekonomski koncept današnjice i tako bla bla, izađu u javnosti i farbaju narod tim nekim glupim pričama zbog toga što je njihovom džepu dobro, a uopšte ne razmišljaju šta rade nacionalnoj ekonomiji. Bukvalno je nacionalnu ekonomiju prepuštaju Hunima i Vizigotima. Da, da, pa da, pa to mislim, ali eto upravo to recimo ovo sa što smo dali i sve i Kinezima i zlato i rudnike i sve, ja recimo ovde kad nekome objašnjavam, obično to je kao da ima neko 10 hektara plodne njive, da nekome da ih eksploatiše i on mu da njemu pravo da kupi recimo kilo krompira za 10 dinara, on ga prodaje za 15, primjer, ali
I to kad Slušaj, neko ne... pogledaj, oni su u okviru te, pod navodnicima, odluke vlade o transformaciji javnih preduzeća ukalkulisali čak i nacionalne parkove. Da li možete zamislite Da, to? I koje su nacionalne zaštite. parkove. Da. Znači, naša prirodna dobra, čak i to, ne samo privredna, nego i prirodna dobra. Znači, malo je privredna, nego i prirodna. Da ne pričamo ono, kruna tog idiotluka je naravno transformacija EPS-a prvo u tri različita preduzeća po akcionarsko društvo, tako što se vidi kojim to putem ide i sami zamislite kako će to da izgleda ukoliko se takozvano zatvoreno akcionarsko društvo pretvori u otvoreno i preko noći strani faktor uđe kao vlasnik u elektroprivredu. Samo zamislite kako će vam prvi sledeći dan izgledati. Da. Prvog sledećeg dana njihov menadžment će uraditi šta? Podići cene, je li tako? Podići cene i recimo da, onda samo pogled. Zamislite samo kakva bi to onda lavina inflacije nastala u Srbiji, lavina povećanja cena na malo, zbog povećanja cena struji. Da. Prvo udar na sam novčanik građana, to je jedno, a struja kao univerzalni energent koji je ukalkulisan u sve cene u proizvodnji, pa čak na neki način i u transportu, na neki način, ali pre svega u proizvodnji. Zamislite koliki bi to udar bio na cene na malo. Pa Zamislite samo. recimo, Znači, ništa drugo, neka je da, samo to. samo Neka to, je samo to. pa... Kažem, jedan od prioritetnih zadataka nas, ne samo iz pokreta MOBA, i Da. govorimo o tome i govorimo da bi, naravno, ukoliko bi bili u prilici tako nešto zaustavili, to je zapravo prioritetni zadatak ma koga ko bi upravljao Srbijom da tako neko ludilo zaustavi. E Da. sad, da li ćemo biti mi ili neko drugi, meni je potpuno sve jedno, neka bude neko drugi, samo da se to ludilo zaustavi. Pa Jer ja ovo iz... ludilo nikako drugačije nazvati. To je ludilo. Pa recimo, evo, to sam teo primjer kada ste govorili za šta bi dovelo za struje, ono, pa tamo sam teo da kažem, recimo u Bugarskoj su zimi, to znam pošto je ovde, su iznosili, gasili su frižider zimi i namirnice su na terasu čuvali. Pa I eto, te mere to nije, tako da se moramo to su radili da vidite. bi Ima uštedeli, podršci koji sad su rade u interesu, da... koji rade u interesu stranog faktora, u interesu našeg okupatora, neprekidno vam ponavljaju kako je struja u Srbiji najjeftinija na svetu, bla bla truć truć, bla bla truć truć. I stvarno, ja sam nedavno i po ko zna koji put pogledao podatke, jeste istina. Struja u Srbiji je najjeftinija u Evropi. Po Po meni kilo, ona treba ali i da bude. da. Ona i treba da bude takva. Pa cilj i jeste da energent koji je potreban svima nama, nasušno potreban, bez kog života nema, zatim koji je nasušno potreban privredi i bude jeftin. Da. Hvala Bogu da je jeftin i što se mene tiče i treba trajno da ostane najjeftiniji. Da. Iz milion razloga. Prvo iz razloga standarda naših građana, drugo iz razloga potrebe privrede, koja leži naravno na energentima, sve cene leže na energentima, onog momenta kada vam energenti idu na više, sve cene idu na više. To je apsolutno jasno. Da li ste primetili paradoks, na primer, kada cena energenata na svetskom tržištu, kao što je nafta, Da. ide na niže, benzin vam ne pojeftinjuje. Ide čak i više, pa mi smo imali... Dinamiska, nikad se ne vraća nazad. Da, Sad da. se zapitajte zašto. Da. A da ne pričamo o tome koliko je učešće akciza poreza i akciza, na primjer, u ceni goriva, ono je preko 60%. To građani uglavnom ne znaju. Znači, Da. kad kupite onaj, ne znam, litar dizela od 200, ne znam koliko, dinara, vi u toj strukturi imate državu sa 60%. Znači, grabežljiva ruka države vam uzima 60 i možda koji procenat preko, kroz poreze i akcize na to što ste platili. Pa sad vi vidite iz kog razloga država radi tako nešto. I da li država može da se ustroji tako da ne bude toliko gramzila? Ja ću vam odmah reći da li može. Naravno može. Naravno. Naravno može. Jedan od takođe naših prioritetnih zadataka koje smo zacrtali u našem ekonomskom timu pokreta MOBA jeste naravno revizija prevashodno rashodne strane budžeta Srbije, gde bi se budžet Srbije rasteretio koliko god je to moguće, jer tamo postoje takve čak i neke banalne stavke kojima, to kažem, i hođa bi se prekrstio, gde bi se troškovi Da. države, po mom mišljenju, promptno mogli smanjiti barem za trećinu, a u perspektivi čak i za polovinu.
na više različitih načina. Da sad ne ulazim u te detalje, to verovatno ne bi našim gledalcima ni bilo toliko interesantno. Dakle, jedan od prvih prioritetnih zadataka bi bila revizija rashodne strane budžeta, kresanje troškova države, stvaranje jeftine države, jeftine i efikasne države, potom naravno revizija prihodne strane budžeta, gde bi se u prihodnoj strani budžeta gledalo da se građani rasterete. Moje je stanovište tako da bi građanima kao jedna od velikih olakšica bila ukidanje poreza na imovinu, na nepokretnu imovinu, i to samo na onaj deo nepokretne imovine koji služi kao krov nad glavom, kao mesto gde ljudi žive. Naplaćivati porez na tako nešto je prosto nečasno. To je, ne pričam, država je nečasna skroz, ali to je jedna od najnečasnijih stvari, čovjeka oporezivati krov nad glavom, to nije u redu, i obračunati dakle koliko država prihoduje od toga i naći neki drugi izvor prihoda koji bi eventualno taj nedostatak u prihodnoj strani nadomestio. A on može da se nadomesti i na takav način što bi se troškovi smanjili. Dakle, vi možete da smanjite sve ukupni obim budžeta tako što ćete smanjiti i troškove i prihode, a gledati da učinite olakšice i građanima i privredi. Dakle, građanima pre svega da bi lakše i lepše živeli, jer država je tu da bude agent građana, da im pomogne da lepše žive, da bolje žive, da bude zapravo grupa koja pojedincu daje snagu, a ne da bude to robova koji maltretira ljude, radi u interesu stranog kapitala, to jest agent stranog kapitala, za razliku od toga što bi trebala, kao što sam rekao, da bude agent građana. Dakle, onaj ko upravlja državom treba da razmišlja o tome kako da građaninu bude lakše, kako da građaninu bude lepše u životu, kako privredi da bude lakše, da bi privreda bolje radila i da bi radeći zarađivala, hranila stanovništvo, i da bi država zarađivala izvozom kao prioritet, a ne pljačkanjem sopstvenih građana. Eto, vraćam se ponovo na porez na imovinu. Jedan od prvih poteza koje bih ja kao ministar finansija uradio, to je ukidanje tog poreza. Zahtevao bih od vlade da se ukine, vlade i skupštine, da se ukine oporezivanje građanima krova nad glavom, i to bi bila jedna od prvih olakšica. Mislim da bi to sa velikim aplauzom naš narod jedva dočekao, zbog toga što kroz taj porez uopšte ne zna šta plaća. To, eto, ja sam naveo samo jedan od primjera, takvih primjera imate mnogo. Ovo je jedan od, kažem, možda najbanalniji, ali najeklatantniji. Kako se može jednim potezom odmah olakšati građanima, a onda potom ići na nešto što bi se nazvalo smanjenjem poreza. Naravno, pošto mi nismo ekonomski nezavisna zemlja, mi nemamo ekonomski suverenitet, ja ne mogu da govorim o tome kako bi država naravno trebala da podigne carine na stranu robu, jer vi ukoliko hoćete endogeni razvoj, to je unutrašnji razvoj, pokrećete dve poluge, carinsku i poresku. To se podrazumeva da podižete carine na uvoznu robu, a snižavate porez. Šta time dobijate? Poskupljujete tuđu robu koja dolazi na naše tržište, podstrekujete domaćeg proizvođača da proizvodi po racionalnoj ceni, koja odgovara našim standardima, ne dopuštate stranom faktoru da ulazi na naše tržište, ili ako ulazi, da ulazi sa nekonkurentnom cenom koja se podiže carinom. Sa druge strane, spanjujete porez, omogućavate našim proizvođačima da proizvode sa manjim državnim opterećenjem, a ako već hoćete i strane investitore, strani investitori će doći ovde da rade pod uslovima nižih poreza. Da. Njih interesuje niski porez, ako već hoćete strane investitore. Da. A ne da im dajete subvencije iz naše sobstvene kase, što je naravno korupcija, tu apsolutno nikakvog opravdanja nema u smislu izgradnje nacionalne ekonomije. Ne. To je isključivo korupcioni model. Znači, skinemo bele rukavice da otvoreno to kažem. Ako jedan Henkel zapošljava 100 radnika i po 100 radnika, to je pre par godina bilo, dobije 180.000 evra po radniku. Super. Recite mi, da li je to korupcija ili je to investicija u privredu? To je dete prosto ne shvata da je to u pitanju korupcija i ništa drugo. Tako. A ima tih primera još. Henkel, ja mislim da je najgori, da nema gore primera od tog Henkela.
Ja sam Nema. čuo da bi sad po radniku čak išli preko 200.000 evra, tako da A nema... sad mi recite samo, da, naravno, sad mi recite, a šta je to zaposliti 100 radnika? Šta je to? Da. Za jednu nacionalnu ekonomiju? To je ništa. Pa, To je apsolutno, ogromno pa to, ništa. da. Da. Nama su potrebni privredni potencijali koji će zapošljavati desetine hiljada radnika, a ne 100 ovde, 100 onde. Da. To je moguće, naravno da je to moguće, pod određenim okolnostima. Okolnostima poštene države i stručnih ljudi koji državom upravljaju. Upravljaju, A da. budite uvereni da Srbija ima stručne ljude. Još jedan put vam kažem, ne zato što sam ja pripadnik pokreta MOBA, pa sad eto navirem vodu na sobstvenu vodenicu. Ne, pogledajte biografije na prvih 200 ljudi u pokretu MOBA, mi nismo liderski pokret, mi nemamo lidera, iako ljudi stalno govore lider je Dragaš, nikakav Dragaš nama nije lider, ne, mi nismo liderski pokret, na našim susretima mi se svi ravnopravno dogovaramo, niko nam ništa ne nameće, Dragaš nije nikakav diktator unutar pokreta MOBA, da se razumemo, niti bi ja recimo lično dopustio da budemo ovaj, u pokretu gde da ću imati nekog diktatora koji će da mi soli pamet, ne, već se mi na racionalnoj osnovi dogovaramo šta i kako i uglavnom vrlo lako dolazimo do konsenzusa zbog toga što smo ljudi sa istim idejama ili približno istim. Naravno ne postoje ljudi sa idealno istim idejama, ali pre svega namere su nam dobre, drugo ljudi koji su unutar pokreta MOBA, zapravo rukovodstva, da ga nazovem vrha pokreta MOBA, ne rukovodstva, su ljudi sa jakim biografijama. Pogledajte naše biografije i uverit ćete se da su to uglavnom, ne uglavnom, nego sve apsolutno stručni ljudi. Sa druge strane, unutar našeg pokreta postoji saglasnost da se nikuda u političkom smislu ne srlja. Mi smo počeli da formiramo, po mom mišljenju, dobru i jaku infrastrukturu širom Srbije. Nama se ljudi sami javljaju, sami priključuju. Ne želimo da srljamo nikuda bez organizacije i infrastrukture i na taj način da pokažemo i da smo ozbiljni, i da smo jaka politička struktura, a ne nekakvi ad hoc projekti koje smo već viđali, koji zapravo isključivo služe režimu i ničemu drugome. I to služe ono, da izvinete, kao pelena za jednu upotrebu do izbora i potom zdravo doviđenja. Ne, nama u glavi nije to. Dakle, žurba jeste što se tiče države, što se tiče naše budućnosti, ali što se tiče nekog političkog delovanja, tu po našem zajedničkom mišljenju žurbe nema, već se treba formirati jaka infrastruktura, ući u narod, pokazati narodu da izlaz postoji i onda politički nastupati po više različitih pravaca, između ostalog naše takođe saglasnost da je dobar metod, čak i veoma ispravan, opšti protest, opšti ulični protest, zajedno sa generalnim štrajkom. Tu smo Da. saglasni svi. Da. Ukoliko se ne može, naravno, funkcionisati pod ovakvim strogo kontrolisanim, zapravo manipulisanim političkim okolnostima, političkim sistemom, koji to u suštini i nije, već to je jedan najobičniji prevarni cirkus i ništa drugo. To ste lepo rekli, hitne su nam potrebne promene, ali ne može sad, ajde, pošto potom se... Ne, ne, nije dobro srljati. Da srljati, tako je, jer onda nema efekta, jednostavno, već viđeno, a dobro vidimo kako ovi koji vladaju 30 i, pa i više od 30 godina rezultate svega toga i saradnje sa njima. A evo ovako, sad, ako biste mogli da nam kažete da li je održiva ta politika četiri stuba, spoljna politika, pošto vidimo da i strani centri nas žele ovako da nas pretvori u robove. A non stop slušamo tu priču četiri stuba, i kako vi to vidite? Da, mantra četiri stuba. A evo vidimo šta se sve u svetu dešava, zato nemoguće je to pitanje, a ne da izbegnem. Ja sam hteo više na ovaj program da idemo ekonomski i finansijski, ali jednostavno svet se ide, čeoni sudar NATO-a i Rusije, mi ne vodimo politiku četiri stuba, da li je to u narednom periodu uopšte održivo to? Prvo hoću da kažem da mi unutar pokreta MOBA imamo i stručnike za diplomatiju, naš najeminentniji stručnik unutar pokreta MOBA je gospodin Davor Kalajdžić, vi ste već razgovarali sa njim, on je ekspert za te stvari nesumnjivi.
Tako da kada budete želeli da postavljate takva pitanja, obratite se prevashodno njemu, on će vam biti Naravno. tu zapravo najstručniji, najkompetentniji za takve stvari, s tim što neću ni za sebe reći da nemam svoje mišljenje što se toga Da. tiče. Ne moram da budem diplomata da bih shvatao neke stvari i da imam određeni svoj stav što se toga tiče, da bi se vodila spoljna politika, to jest bilo kakav vid diplomatije. Neophodan je makar kakav suverenitet, da se razumemo, znači priča o četiri stuba, to je lajanje na sijalicu i ništa drugo, to je koker kad laje na sijalicu, sijalica se neće ugasiti, naravno, ili na mesec, sve isto, na šta Da. laje, potpuno nebitno. Znači, to je gubljenje vremena, to je mlaćenje vode u stupi ili mlaćenje, vršenje prazne slame, zbog toga što je diplomatija nešto, ponavljam, što podrazumeva makar kakav suverenitet, to jest da imate makar kakvo pravo odlučivanja o svojoj sobstvenoj sudbini, o svojoj sobstvenoj državi, svojoj sobstvenoj teritoriji, samostalno kontrolisanje ove oružane sile, to jest vojske, Da. a da li mi išta od toga imamo? Pa Naravno da ne. nemamo ništa, Naravno da ne. da, apsolutno. Kada vam neko priča o vojnoj neutralnosti, pa ne znam, o saradnji sa Rusijom, da li vam iko tada spominje da je Srbija potpisnica SOFA sporazuma i dva IPAP sporazuma? A znate li šta je to? To vam znači isključivo pridruženo članstvo NATO paktu i Da, ništa pa mi smo drugo. pridruženi, ima i Ništa drugo. kancelarija NATO-a u generalštabu. U stvari, ceo sprat ne kancelarija, da. Sprat, Da, naravno. da, da. Znači, dovoljno je samo tako nešto da vam kažem. I da li je ono da li treba pričati o bilo kakvom suverenitetu ili o nekakvom našem samostalnom delovanju na međunarodnom planu. To je prosto smešno. Evo navešću vam i ekonomski primer. Mi imamo sporazum sa Rusijom o preferencijalnoj trgovini. Sporazum o preferencijalnoj trgovini to podrazumeva za onoga ko ne zna šta to znači, povlašćeni status u trgovini sa Rusijom. Sa Iz Rusijom, kog da. razloga ga mi ne koristimo? Pa zbog toga što nam to hegemon ne dozvoljava. Da. Zato što nam to hegemon ne dozvoljava. Pogledajte kolika je to, recimo, komparativna prednost u odnosu na druge zemlje. Da vi možete da izvozite u Rusiju, da vas Rusija ne pita šta izvozite i u kojoj količini izvozite. Vi kad izvozite u Europsku uniju, imate postavljene i kvote i tamo nekakve uslove, koje kakve raznoraznih standarda. Rusija prema nama to ništa ne postavlja. A Rusija je toliko velika u odnosu na jednu patuljastu Srbiju, da je samo jedna Moskva. Da, ne možemo da podmirimo. Velika kao, skoro kao tri Srbije. Da. Čemu govoriti? Znači, jedna cela Srbija može da radi za jednu Moskvu, za jedan ruski grad. I opet da ne zadovolji potrebe. Razumete što vam govorim? Naravno, naravno. Ali od toga nema ništa. Zašto nema ništa? Pa zato što to hegemon ne dozvoljava. Znači, mi nemamo nikakav suverenitet. Nemamo politički suverenitet, nemamo ekonomski suverenitet. O vojnom suverenitetu nećemo ni da Da. pričamo, praktično vojsku i nemamo. Ovo što imamo kao vojsku, to je privid. To je najobičniji privid i ništa drugo. Između ostalog i to privida vojske što imamo pod nadzorom drži NATO pakt, kao što ste i sami rekli. Da. To brutalno, Da, znači, da, najbrutalnije fizički sedi tu i posmatra šta se radi. da. Da, i... Onda, nametnuli su nam, što se vojske tiče, nekoliko potpuno idiotskih koncepata. Prvo, profesionalnu vojsku, znači nemobilizacionu vojsku, ukidanje ovoga vojnog roka, što je višestruka šteta, šteta i za same naše mladiće koji treba da očvrsnu, u Naravno. vojsci koji treba da nauče da ustaju u 5 ujutru, da nauče da rade gimnastiku svaki dan, da nauče da rukuju oružjem, da brane sutra otadžbinu. To Da. je prva i osnovna stvar. Druga stvar, da bi postojao mobilizacioni potencijal, rezervni, koji danas ne postoji, on postoji samo na papiru. Šta će vama rezervisti koji ne zna da okrenu pušku, ne zna na koju se stranu Da, puška da. okreće? Nisu u životu ispalili metak. Kako ćete vi takvog čovjeka šaljiti u rat? To nema nikakve veze s mozgom. I treća stvar, to je njihovo prisilno uvođenje žena u borbeni sastav vojske. Ja nisam protiv toga da žene postoje u okviru vojne organizacije, ali ne i u borbenim jedinicama, tamo im nije mesto. Žene mogu da rade u administraciji, žene mogu da rade u logistici, to je sasvim u redu. Međutim, u borbenim jedinicama ženama nije mesto
pre svega zbog toga što ja visoko cenim žene i smatram da smo mi muškarci ti koji trebamo žene da štitimo, a ne da se krijemo iza ženskih suknji. Da. Ove, žene treba da guraju kolica s decom, a ne da nosaju puške naokolo, jer je to sumanutost, ko to ne shvata, ta je zreo za Lazu Lazarevića, dakle, mislim, ja ne moram to da objašnjavam. Ali, pošto je današnja paradigma društvena postavljena tako naopako, neki će naravno reći, ju, vidi ga šta ovaj priča, on je ženomrzac. Baš naprotiv, baš sve naprotiv. Ja kao istinski poštovalac pravih žena, istinskih normalnih žena, smatram da nisam od onih koji govore ženi je mesto u kuhinji, ne mislim tako. Ženama je mesto na različitim strukturalnim mestima u državi, naravno, međutim ne i u borbenom sastavu, kao što sam protiv toga da recimo žene budu u policijskoj operativi, za mene je to potpuna sumanutost da vam žene patroliraju ulicu kao policajci, po meni je to jednostavno neprihvatljiva stvar, sumanutost čista, da. Jer takođe žene su veoma korisne i potrebne u policijskoj administraciji, u policijskoj analitici i tako tuda. Međutim, čisto po policijskoj operativi one nemaju što da traže. To je muški posao, nije ženski posao da se rve sa lopovima na ulici, to ne. Da. To je apsolutno paradoksalno po meni, jer svakako više bih voleo da vidim onu devojku koja šeta pendrek i pištolj da gura kolica s detetom, a drugo dete vodi za ruku, nego da šeta pendrek. Razumete? Da šeta pendrek u godinama kada treba da gura kolica, znači tamo, ne znam, od 23. do 28. godine, da. Kada je najproduktivnija. Ona šeta pendrek umesto da gura kolica, pa mi vi recite da li je to sumanutost ili ne. I pitajte se zašto je 90. godine Srbija imala 9 miliona stanovnika, sad ne znam da li ima i 6. Pa kažu da nas ima 6, ali ja ne verujem da nas ima više od 5 miliona i 900. Čisto sumnje. Da, ispod 6 smo sigurno, po meni, daj Bože da greši. Ispod 6 i to ukupnog stanovništva u Srbiji, koliko je Srba, to je još manje. Sad neka me pripadnici ostalih nacionalnosti pogrešno ne razumeju, ja nemam ništa protiv njih, kao naših sugrađana. Da, ali to ne znači da ja ne trebam da prebrojavam sobstveni narod i da se brinem da li moj narod odumire ili ne. A moj narod odumire. Da. Moj narod odumire. I meni se to nikako ne dopada. Pa znate kako je bilo pre 15. godina? Smanjujemo se za 30.000 godišnje, pa za 40, 60. Da. Evo sad smo stigli, cifra ide godišnje preko 100.000. Znači to računa mortalitet koji se isele. Vi pogledajte. Pogledajte, Miloše, onda kakva nam je budućnost za narednih 20 godina. Da. Katastrof... 50 da ne pričam. Šta je dužina 50 godina? To nije ni jedan ljudski vek. Da. Praktično za još jedan ljudski vek Srbi će malte ne nestati. Da. Malte ne nestati. Da. U ovakvoj dinamici. Ako se i tu nešto ne preduzme. A kažemo, ne samo na političkom, ne samo na ekonomskom planu, nešto se mora preduzeti i na demografskom planu. A jedna od mera na demografskom planu je ukidanje budalaština tipa devojke u vojsci, devojke u policiji. Ne. Da. Ne. Naravno. Ne. Evo devojke u privredi, gde će im biti omogućeno dugotrajno porodiljsko bolovanje, dobro plaćeno, gde će rađanje dece biti od strane države nagrađivano, gde bi recimo majka sa troje dece mogla da dobije trajnu zaradu doživotno. Da. I na taj način stimulisati žene da rađaju, a ne da idu da rade po trafikama ili da vuku pendrek po ulici ili da, ne znam, da se valjaju po blatu kao regruti, što je potpuno nenormalno po meni. Da. Evo, ponavljam, po stoti put ponavljam to, ali dobro. I da ne budu ni robovi stranih eksploatatora i izrabljivača koji neće ni platu da im daju, a kamoli da im dozvole da odu na porodiljsko odsustvo. Da. Dakle, da, porodiljsko odsustvo treba da bude nešto što je temelj našeg zakonodavstva, znači ko Smederevo grad, i to da bude pod punom platom, a da žena recimo koja i ne radi dobija adekvatnu nagradu, naknadu, ne nagradu, za podizanje deteta, i na taj način ljudima davati motiv da decu rađaju, deca radost. I nisu samo radost, pored toga što su radost, ono su i naša budućnost, mi bez dece budućnosti nemamo.
Mislim, sad, ko da govorim da je nebo plavo, a trava zelena. Da. Međutim, stvorena je takva društvena paradigma da su ljudi potpuno zaslepljeni dnevnim preživljavanjem i kažu, pa ja ne mogu sebe samoga da nahranim, kako da pravim decu, da pravim sirotinju. Neću sirotinju da stvaram. Treba omogućiti ljudima nekakav pristojan život, da bi, naravno, prva njihova misao, kada uđu u jedan lep bračni odnos, da im prva misao bude kad će dete da dobiju, a ne kako će da preživljavaju. Baš tako, pa da, ekonomska situacija je katastrofa i mladi bračni parovi gledaju, jer ono, i sa ekonomskog aspekta, da li upravo to što ste Recite rekli, mi da znači. sami, ko je spreman da rađa decu i da pravi sirotinju i od sebe i od dece? Da. Neće ljudi da žive na takav način, neće, ne mogu, Ne ne mogu, mogu. ne da neće, ne Kako vi mogu. možete da razmišljate o detetu ako ne možete sutra obuću da mu kupite? Da. Hoćete vi da budete otac detetu koji ide bosom? Da. A niko to ne želi, naravno. Naravno. Ništa se nije čovek, nego kada mu dete dođe i kaže daj mi koru hleba, a ti ne možeš da mu daš koru hleba. Je li ima ništa teže od toga u životu? Takav čovek neće da ima dete. Da. Radije će da živi sam, nego da pravi decu sirotinju. Da. Sad je najbrutalnije rečeno, ali to je tako. Mi smo Pa tako dovedeni je, u tu tako situaciju je. da neki roditelji detetu ne mogu ne da priušte obuće, nego da mu pruže koru hleba, što je stravično u Da. ovakvoj zemlji, koja je prirodno prebogata. Pa prirodno je prebogato, ja to i pošto ja i lajvove držim, ja kažem gde god se baci neko zrno seme, neko uvek nikne i bilo gde, evo i ovde na Staroj planini, ovde kad se krene da se baci ima da nikne bilo šta na planini. A i to je poražavajuće na toliko plodnoj zemlji, evo mi u kojoj smo situaciji da gladujemo. To je Jeste neverovatno. šetali po staroj planini skoro? Naravno, Ja jesam, relativno skoro jesam. nekoliko puta i staru planinu mnogo volim, ali nisam video ni jedno goveče tamo. Pa Nisam video goveče da pase. nema Jedno sve to. goveče nisam video da pase, ni. Meni je pokojni deda pričao, čuli ste za Topli doselo na Staroj planini, to je odmah ispod Midžora, gore. Ne poznajem tako dobro. Da. Ja tamo dolazim uživanja i odmora radi i onda Da. naročito Da, ne poznajem detalje. da. Da, samo sam htio da kažem, evo to mi je pričao, kaže u julu mesecu, avgustu, kaže ko pogleda u planinu misli da je sneg od ovaca. Koliko E, je to je bilo, bilo onak, da. da, od ovaca, pa A čak su morali namjenski da uništavaju jagance, da kolju i da se prodaju, jer je bio ugrožen biljni svet, znači da bi se sve to, jer onda imao tamo retkih biljaka, retkih trava, lekovitog bilja dosta, da se to ne bi uništilo, moralo je da se to smanji, i Jasno, da se naravno to kontroliše, je naravno. da se... Pogledajte, ima jedna crnogorska narodna pesma koja glasi ovako, kaže, pod lovćenom zeleni se trava, po njoj pase na stotine brava. Da. A sada kada odete na lovćen i pod lovćen tamo, ne možete vidjeti ni jednog jedinog brava, to Da. jest ovcu. Ni Da, jednog jedinog. da. Ni jednog jedinog. Prodaju vam po celoj našoj zemlji njeguški pršut, a na njegušima nema ni jedne jedine svinje. Da. Ni jedne jedine. Da. Imaju tamo proizvodne kapacitete zato što je tamo određena ruža vetrova koja je idealna za sušenje mesa, ali meso se tamo ne proizvodi, već se uvozi uglavnom iz Argentine i ko zna odakle još sve, nije ni bitno Da, na kraju Argentina, krajeva, to su ali pošteni. primarne proizvodnje nema. Da. Primarne proizvodnje nema. A nešto najisplativije na svetu je upravo primarna proizvodnja plus prerada. Da. Pa potom, ako je naravno mogući, i izvoz. I pogledajte taj takav jednostavno predstavljeni lanac, primarna proizvodnja, prerada, izvoz, trebalo bi da bude osnov naše ekonomije. Naravno. Naravno, pa nema, mi sve uvozimo. Paradajz iz Albanije, pasulj iz Kine, A, slušajte, krompir pa iz Holandije. pogledajte, A znate, izvinite, samo da vas... je znate... podatke o strukturi uvoza. Da. Nećete verovati da Srbija uvozi ljudsku kosu. Jel verujete to? Pa i Da Srbija led iz uvozi Rumunije. Eto, to zajedno u isto vreme. Led uvozimo, da. Iz Rumunije čini mi se da baš. paradajzi i pasulj su najmanji problem. Da. Zašto led uvoze? Da. Ja znam zašto uvoze led. Znam zašto uvoze led. Pa Ne uvoze meni... oni, led neće se smrzne u Srbiji. Mislim, Da. a to je ono što se zove uvoznički lobi, plus naravno klijentelistički odnos sa vlastima koje to sve dozvoljavaju.
Znači, a kada bi vlasti želele, svo to ludilo bi moglo da se preseče. Bez problema. Ma, apsolutno, pa Jednim potezom. jednim Jednim potezom, potezom. da. Znači, sve do volje, do volje vlasti, naravno i zavisi sve od toga kakva je vlast. Da. Sve zavisi od toga kakva je vlast, kakvu volju ima. I kakva je želja, to jest kakve su je namere, krajnje namere. Da. Da li je čovjeku koji dolazi na vlast cilj da pojača svoj koruptivni potencijal, da se nagrabi što je više moguće dok je na nekoj funkciji, ili želi da ostavi za sebe neko dobro po kom će ga ili pamtiti, a ne moraju ni da ga pamte, jednostavno da ostavi nekako dobro svojim potomcima i svome rodu. Pa neka se tu najbolje svi ti koji samo jure materijalno i da budu milijarderi sete kako je, koja je posljednja želja bila Aleksandru Velikom Makedonskom. Znači, sahranite me sa ruke da su mi u plitak grob, znate to, da su mi ruke iznad, da se vidi da je, i kad su ga pitali zašto, pa da se vidi da Da čovek, ostao praznih ruku. da, koji je imao ceo svet ovo, u svojim rukama, na onom svetu nije poneo ništa. Nema ništa njima. Pa ima jedna poslovica koja kaže da se poslednje odelo šije bez džepova. Da, jeste, to je, ali eto poklepa, mi imamo 48 milijardera da nemamo proizvodnju, nisu patentirali Facebook, iPhone, nešto, neku proizvodnju, nešto, mi imamo 48 milijardera odakle. Pa čak i čovjek koji bi recimo patentirao tako nešto, Pitanje da čemu mu li bi služi? moglo, da, apsolutno, tako da... Ja znam tako eto, neke nerazumne ljude koji troše ogromne pare na nekakve budalaštine. Jednoj sam prijateljici rekao kada priča o nekim Louis Vuittonima, dronjama tamo nekim i tašnicama koje koštaju 1000 evra, ja sam ih pitao, setila da za 100 evra nahraniš neku siroče. Da. Ili nekom studentu da daš 1000 evra za školarinu da te pamti do kraja života. Da. Ili kupuješ Louis Vuitton tašno za 5000 evra. Da. I na taj način sebi kopaš rupu u paklu. Tako je. Kopaš rupu u paklu. Tako Ne kopa ti gospod Bog, ne je. kopa ti ni đavo. Da. Kupuješ tašno za 5000 evra i sama sebi kopaš rupu Da. u paklu. Zbog ludila pohlepe. Apsolutno. Bilo pohlepe. To je najbanalniji primer. Imate takvih primera koliko god hoćete. Ima, pa da, pa ovde, ja sam čak, to je bilo pre godinu ili dve, nekom političaru, biznismenu, ne znam da li znate da je Jennifer Lopez dolazila da peva za jedno večer, za jedan nastup od pola sata, sat vremena, to je privatnim avionom nešto bilo, htelo je to da se zataška, Jennifer Lopez, i platili su oko 300.000 dolara da samo dođe na pola sata da otpeva, mislim, To je to su obes. se, To je da. jednostavno obes. Pogledajte vi, recimo, sa samih tih 300.000 dolara, Da. koliko bi vi mogli da pomognete određenom seljaku, ne jednom, recimo, trojici, četvorici, Da. da podelite, recimo, tih 300.000 dolara na četiri seljaka dobra proizvođača. Evo, bili smo pre, ne znam koliko, da li 10 dana, mi predstavnici pokreta MOBA, kod jednog čoveka u Zasavici, čovek je proizvođač svinja i goveda, Da. i ima kapacitet za 1000 svinja, zapravo to ne znači da je kapacitet 1000 svinja godišnje, nego ima kapacitet za 1000 Za svinja. hiljadu svinja, da. Razumela više nego 1000 svinja godišnje i za preko 200 goveda. Da. Čovjek drži samo 100 svinja zato što mu se ne isplati. Da. Zato što ga država guši. Da. Ako je moguće da je proizvodnja, zapravo uzgajanje svinja neprofitabilno. Srbija se podigla, nezavisnost je stekla Tako je, zahvaljujući svinjama. svinjarstvo, da. Kako je to nekad bilo moguće, sad nemoguće. Da. Čovjek nema više ni jedno jedino goveče, upravo zato što mu se ne isplati. Da. I da se umesto dovodi Jennifer Lopez da se takvom nekom čovjeku da određena subvencija, da mu se zagarantuje otkup, da se zagarantuje izvoz, da li bi taj čovjek radio, da li bi on imao naravno popunjene kapacitete. Po Bogu hvala da. Da. Ja I mislim da kada da vam je... kažem, meni se Boškovih 1000 svinja i 200 goveda više sviđa nego Jennifer Lopez. Da Koliko peva god pola to sata. Ma banalno kakvi zvučilo. je Jennifer, da.
I to kad je procurila informacija, rekli su da je pevala pola sat. Ja mislim da je to bila jedna pesma i doviđenja, nego glupo je bilo izgleda kad je već procurilo pa barem pola sata da ona Dobro, pusti. sad na neki način ovdje pravimo šaljivi program, upoređujem Jennifer Lopez sa svinjama i govedima, ali još Ali jedan to put se kod vam nas dešava. da sam u prilici da raspolažem nekakvim Da. takvim novcem, ja bih razmišljao kako da se podignu proizvodni kapaciteti od tih 300.000 dolara, da napravim 300 miliona dolara, i sa tih Naravno. 300 miliona dolara da izgrađujem svoju sobstvenu zemlju, i svom sobstvenom rodu dobra da donosim, a ne da dovodim koje kakve izvetrile babe iz Hollywooda da tu krešte za 300.000 dolara pola sata. Da. I to je od Boga prokleto. Da. Zato je ono što rekao malo pre, to je kopanje sobstvene rupe u paklu. Ne Tako je. kopa Gospod Bog ljudima rupe u paklu. Ljudi kopaju sami. Zbog Naravno, toga Bog je nisu. dao slobodnu volju Posebno svakom. kada satanjeni tako potpuno poludeo od obesti novca, pa ne Da. znaju šta će s njim. A ne sete se da tim novcem pomognu bližnjeg svoga ili da pomognu da se zemlja stavi na noge. Da. Pa ne, to su otuđeni centri, da kažem, ne znam kako da nazovem, centri ljudi, grupacija neka koja se odvojila i od naroda i od realnosti u kom živi i svetu u kom žive, skroz i mi to moramo da menjamo. Jer evo, naravučenje ove emisije za kraj da bude, pored takvih likova, pored toga što uvozimo kosu i led na kraju, mi moramo da, i narod mora da preseče, da li želim državu ili će, pored svih tih anomalija koje nam se dešavaju, na kraju da nam ostanu samo Dinkićeve akcije. Nećemo imati više. Da, Na kraju će da. samo to da nam ostane. Eto, to je. Ako narod nastavi da ovo... Ja zovem fantomske akcije. Fantomske akcije, da. Znači, mi I smo... fantomskih 1.000 evra. Da, tako da suma sumarum je da narod odluči da li želi državu ili Dinkićeve akcije na kraju samo da mu ostanu i to je to, znači, jer mi smo došli do kraja. Slušajte, ne samo da li želi državu, nego kakvu državu. Naravno, kad Vi kažem možete državu da želite uređenu, državu dakle, kao što sam je danas opisao, kao oblik logora. Je možete imati, ona da. će se na papiru zvati Srbija, a u Naravno. suštini će biti koncentracioni ili radni logor. Da. Ili želite državu koja će zapravo biti rajska bašta našeg naroda i naših sunarodnika drugih nacionalnosti koji žive sa nama, naša zajednička država u kojoj ćemo zajedno raditi na opštu dobrobit i svakog dana bivati sve jači i bolji, ili ćemo da radimo za nekog drugog kao robovi. Kao Na robovi. nama je izbor. Na Na nama je nama je izbor. izbor. Kažu, znate, hegemon je suviše jak. Koliko je hegemon jak, to ćemo videti onoga momenta kada mu budemo rekli ne, ne možeš više dalje da nas praviš budalama. Tako je. To ćemo momenta videti koliko je Koliko jak. je on jak. Tako je, tako je. Gospodine Pajoviću, hvala vam puno na ovom razgovoru. Zaista mi je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama i nadam se... Hvala vam na počasti koju ste mi pružili i na poverenju, naravno. Zadovoljstvo je moje i nadam se da ćemo biti u prilici još koji put da razgovaramo. Uzume se u svako dobro. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju na kanalu Fenix TV. Do sledećeg viđenja, svako dobro. Uđenje.